Dobroveče. Dobrodošli na još jedno tradicionalno svečano paljenje sjelica. Kao što je bilo u najavi, ovo je 15. jubilarno svečano paljenje sjelica. Mnogi od vas, mogu to sa ponosom da kažem, su ovde već ko zna koju godinu za redom. Neki su prvi put ovde i hvala vam što ste ovde. Hvala i vama koji dolazite već godinama. Zato što zahvaljujući vama, moj san i ovo što ja radim dobija mnogo veći smisao, veći značaj i on zahvaljujući tome živi. Pitaju me često u intervjuima koja je bila moja ideja kad sam ovo počeo da radim. Mislim da neko sa 9 godina nema nikakvu ideju bilo čega, a ne šta će biti kada okiti kuću ili jelku. A ja sam samo hteo da okitim jelku, ali evo, nisam se baš zaustavio na vreme. Nema odbrojavanja ove godine, sada samo želim da se prepustite ovoj čaroliji koju smo stvorili za vas. Uživajte!
bells jingle